Verujem. Verujem. Da li se nekada obistinilo to što jest, vam instinkt kaže? Jest. U kojim situacijama? Pa kad treba nešto za decu, ja kažem da li valja tako ili kako mama kaže, i to je to kako ja kažem. Pa neki put da, neki put i ne, ali kad imam neki instinkt uradim to, pa ako je pogrešno nema veze, to sam ja žele da uradim, moj instinkt neki je to, žele da ja to uradim, tako da verujem. Da li vas je prevario instinkt? Više puta, ali to je normalno, mislim, ne mogu ja da razmišljam toliko unapred, svaki korak, mogu korak dva, ali ne mogu više od toga, razumete što hoću da kažem? Da, u većini slučajeva. Da li vas instinkt nekada prevario ili pokazao pravu stranu? Desi se, to desi se, jeste. Verujem da dosta. Pokazao se kao ispravan? Pa ispravan, da, da. Koje situacije? Pa evo, imam kao neki predosjet da se nešto desi ili... Sad čisto ne znam, govorim od želje da saznam da li izašla sedmica na lotovu. to bi bila premija. Pa, ima kad jeste. Pa, naprimjer, pomislim nešto mi se desi, ono mi se baš desi. I tako.